stub privrednog razvoja opštine Trstenik, Rasinskog okruga i zemlje, pokretač ekonomskog napretka i jedan od stubova odbrambene industrije Republike Srbije, fabrika PPT Namenska Trstenik obeležila je jubilej 70 godina od osnivanja i značajan napredak. O poslovnom uspehu u 2019. godini za emisiju aktuelnosti govori generalna direktorka PPT Namenska, gospođa Anđelka Atanasković. Namenska je u ovoj godini stvarno dobro poslovala i to je već treća ili četvrta godina zaredom da posluje pozitivno, što je vrlo bitno uopšte i za naše radnike kojih ima 710, to su 710 porodica praktično, dobavljač oko stotinak najmanje i isto toliko porodica, a evidentno je da sav taj priliv ide i u naš grad, tu i našu opštinu, što je isto takođe veoma pozitivno i bitno. Trudimo se da obezbedimo ljudima dobre uslove za rad, na tome smo stvarno mnogo radili i uložili, i što se tiče mašinskog parka i što se tiče uslova rada, tako da mislim da možda čak i nikad nisu ni bili bolji, osim možda nekih prvih vremena kad smo počinjali da radimo. I nadam se da su naši radnici zadovoljni sa tim. Po samom, da kažem, napadu radnika sa strane koji bi sada dolazili tu da radi, tako da vidim da je to neki pozitivan kontekst Namenske u Trsteniku i meni je drago zbog toga što smo to uspeli. Imali smo dosta posla, dosta smo imali posla sa Ministarstvom odbrane, takođe i VTI-om, gde smo tu praktično nosioci svih tih razvojnih projekata za našu vojsku. Ima preko 20 tih, između ostalih, Mali Miloš, imate Pasars, ima nekih tu proizvoda koje smo mi odradili, koje ste vidjeli možda i na paradama, na prikazima. A drago mi je prvenstveno i zbog naših inženjera koji su eto imali prilike da nauče nešto novo, da uđemo u neke nove poslove koje Namenska ranije nikad nije radila. Tako da smo sada iskoristili priliku i primili smo jedno 10, možda i više čak, diplomiranih inženjera mladih koje smo uključili u sve te razvojne projekte, tako da i to neki, da kažem, pozitivan trend, da eto i diplomirani inženjeri ne idu van zemlje i van Trstenika, nego da imaju opet šansi da i ovde rade. Sada spremamo opet da primimo jedno 4-5 inženjera, tako da stvarno mislim da ipak imamo pozitivan i bilans, a i neki trend u našoj opštini. PPT Namenska Trstenik veliki jubilej 70 godina rada i postojanja danas proslavlja kao veoma uspešna fabrika sa brojnim ugovorenim poslovima koji donose sigurnu budućnost, istakla je direktorka Anđelka Atanasković na sastanku koju je u sklopu programa obeležavanja jubileja organizovan u zgradi PPT Namenske za brojne prisutne zvanice. Namenska trenutno posluje posle 30 godina pozitivno, što je već 2 godine. Uporedo, prosek plata smo povećali 100% odnosno na pre 5 godina i veći smo od republičkog proseka, tako da poboljšali smo uslove rada, života, radimo mnogo na tome, na humanitarnim delovanjima, tako da stvarno mislimo da je Namenska jednostavno u našem gradu možda i lider nekog poslovanja. Naše poslovanje je oko 20 miliona, 20 i nešto miliona dolara. Mi smo ga već prebacili za 30% u ovoj godini. Tako da očekujemo i sledeću da ćemo isto prebaciti, bez obzira na planirani taj neki naš deo, da sigurno možda i više od toga prebacimo, što bi bilo dobro i za grada i za Srbiju. Gosti PPT Namenske bili su brojni predstavnici Ministarstva odbrane, ministar odbrane za materijalne resurse dr. Nenad Miloradović, kao i predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadeš, koji su pohvalili rad PPT Namenske i naveli kao dobar primer poslovanja u Srbiji. Mi
Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije veoma računaju na sposobnost što menadžmenta, što inženjerskog kadra ove fabrike. Ova fabrika je finalista nekoliko najznačajnijih projekata sofisticiranog naoružanja i složenih borbenih sistema. Ona je takođe nosilac razvoja zajedno sa Vojno-tehničkim institutom. I sistemi se upravo ispituju i pred ulaskom su u naoružanje Vojske Srbije. I očekuje se da oni veoma značajno doprinesu povećanju borbene moći Vojske Srbije. A samim tim će se i veoma, sa uvođenjem tih sistema naoružanja u serijsku proizvodnju, će se veoma popraviti i pozicija ove fabrike i šire odbrambene industrije na svetskom tržištu. Ovo je zaista velika čast biti na ovakvom jubileju, a još veća čast biti u društvu direktorke Anđelke i predsednice Ministarstva odbrane i Vlade Srbije, čija podrška bila neophodna, ali i energija direktorki da u relativno kratkom roku naprave jednu uspešnu fabriku, i to i sa startne pozicije koja je bila veoma loša. Dakle, na ivici stečaja vi danas, nekoliko godina kasnije, imate fabriku koja izvozi u dosta zemalja, koja ima međunarodne partnere, čiji su proizvodi visokotehnološki prepoznati u celom svetu. Imate fabriku koja ulaže u tehnologiju, više od 30 novih mašina, kao što ste mogli da vidite. Ovde se u tehnologiju nije ulagalo 80. godina poslednji put i evo sada ponovo. Imate više od 150 mladih inženjera koje je zaposleno ovde, znači nije samo tehnologija u pitanju, nego i ljudski resursi, i ovo je jedna uspešna priča. Mi smo kao Privredna komora Srbije ponosni što nam je Anđelka i predsednica regionalnog parlamenta privrednika. O značaju PPT namenske za grad i celu opštinu govorio je i predsednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić. Namenska je sigurno motor razvoja cele privrede u opštini Trstenik. Već nekoliko godina za redom beleže uspešno poslovanje i sigurno su jedna od najboljih fabrika namenske industrije u celoj Srbiji. Danas smo imali čast i zadovoljstvo da zajedno proslavimo veliki jubilej 70 godina od postojanja našeg velikog giganta i nadamo se da će nadalje ne samo da se razvija ovaj deo prve petoletke, već i sve fabrike u petoletkinom sistemu koji su nekada takođe uspešno poslovale. Ujedno namenska treba da bude primer kako može da se oporavi od jednog od najvećih gubitaša, dođe do jedne od najboljih fabrika u namenskoj industriji. Mislimo da će i ceo sistem prve petoletke poći istim koracima, istim putem. Prisutni gosti iz Zvanice ovom prilikom obišli su proizvodni pogon i upoznali se sa proizvodnim programom fabrike. Inače, današnji dan u PPT Namenskoj bio je posvećen gostima i poslovnim saradnicima, a u ponedeljak 25. marta u ovoj fabrici za sve Trsteničane i bivše radnike biće organizovan tradicionalni dan otvorenih vrata, kao i uručenje jubilarnih nagrada. Mi smo, kao što sam i pre rekla, znači, jedan deo sredstava smo uložili od svog novca, pa smo kupili, bili u prvom navratu jedno 11, ja mislim, mašina, a u drugom delu, kada nam je predsjednik dao 3,5 miliona evra za investicije, kupili smo još jedno 13, tako da smo tu 25-6 mašina, nešto smo kupili polovnih, novih, znači, da još dodamo. Tako da skoro 30 imamo mašina nove garniture, koja nam je stvarno pomogla da brže radimo i da više možemo da posla donesemo i odradimo. Jer vrlo je bitno, znate, danas svi traže, malte ne danas za sutra, svi traže kratak rok i ljudi, čak imamo dosta mašina na kojima se radi 12 plus 12 ili subota, malte ne svaka radna nam je sada, i ljudi u proizvodnji su dosta opterećeni, ali za sada iznose posao. Sada pokušavamo malo da uključimo i naše privatnike tu iz okoline koji bi nam pomogli, jer imamo sada stvarno dosta posla, kratak rok, tako da ćemo pokušati i njih da uposlimo, a i petoletku našu ovde koja nam je, što kažu, sused, da se i oni uključe. I mislim da je naredna godina
da će biti još i povoljnija i bolja, što će tek da se zna možda u januaru tamo ili februaru, jer uvek se početkom godine sklapaju novi ugovori, novi poslovi, sada se još uvek pregovara, ali o tom potom to ćemo se videti i tamo kad bude sve to skockano. Da li je u ovoj trenutnoj situaciji kada privreda tek hvata neki zamajac bilo teško održati taj kontinuitet i raditi na osavremenjavanju i na poboljšanju proizvodnje i prodaje proizvoda koje radite? Pa ne samo na tome, Namenska je imala mnogo dugovanja, prvo toga da krenem, to nam je bio veliki balast i samo poslovanje nam je otežavalo, da istovremeno moramo i da radimo, da ulažemo, a da moramo i da sve te dugove vraćamo i da praktično poslovanje napravimo normalnim. Maltene smo se razdužili svima, ostaje još dug prema stečajnim upravnicima za Petoletku, to sada upravo pregovaramo i razgovaramo, dogovaramo se kako ćemo to da završimo. Dug prema državi je onaj do kraja 2012. godine koji je predmet konverzije i na tome se radi. Ja mislim da ću sledeću godinu to da bude završeno i da se i toga oslobodimo. Ostalo je sve raščišćeno i jednostavno Namenska ne duguje nikom ništa, nismo kreditno zaduženi, sve se plaća redovno, doprinosi, plate, ljudima pomoć kada god je potrebno, gradu takođe, znači pogotovo za bolesnu decu ili za takve neke slučajeve, tu smo uvek da priskočimo u pomoć. Pomagali smo vrtićima, školama, domu zdravlja, da ne pominjem društva sportska i ove ostale, ali uglavnom gledamo da budemo društveno odgovorni i da stvarno svom gradu pomognemo koliko god možemo. Reklo bi se da Namenska planira i proširenje svojih proizvodnih kapaciteta, to je i nedavno urađena nova hala sa novim mašinama. Pa nova hala je odrađena i ona je već pola popunjena mašinama tim novim, s tim što deo smo stavili, planiramo za ove naše projekte koje sam malo prepomenula sa Ministarstvom odbrane, ali ukoliko budemo jedan ugovor, da ne kažem, da ne baksuziram malo kako naš narod kaže, o kome upravo pregovaramo i o kome ćemo imati konačan rezultat tamo u januaru, ja mislim da će biti stvarno vrlo povoljno i za Namensku, a i za naše sugrađane, gde će moći, ako sve to radimo kako ja mislim, vjerojatno će doći do zapošljavanja bar 50-ak novih radnika koji bi jedan manji pogon i koji bi bio praktično ispunjen i novim mašinama i novim radnicima, ali kao što rekoh malo pre, ništa ne želim unapred i ne bih ni volela da pričam dok to ne završim. Uglavnom, kad se sve završi, onda ćemo da se vidimo. S obzirom na to da ste konkurentni na domaćem i inostranom tržištu, da li to znači da pratite savremene tokove tržišta i osavremenjujete vaše proizvodne programe? Opa, da. Pa, bez toga nema napretka. Namenska da je ostala samo na svom onom delu starog proizvodnog programa, odavno bi bila vjerojatno zatvorena. Kao što sam i rekla malo pre, mi sa Ministarstvom odbrane radimo te nove projekte. Normalno ne samo mi, to je zajedno sa VTI-om i tu su FAP Priboj, Zastava Tero iz Kragujevca i remontni zavod Čačak. Svi smo zajedno uključeni u sve te poslove. Zajedničkim snagama radimo na osavremenjavanju naše vojske. I sve su to poslovi nove vrste, znači nove, ono što kaže malo pre da i naši inženjeri se uče i to je dobro, da danas ovi mladi imaju gde i da nauče nešto novo i da rade, a pored toga naši inženjeri, naš razvoj je radio i na nekim drugim projektima koje smo sami razvijali i sami radili i ponudili tržištu i to vidim da dobro prolazi, tako da stvarno je vrlo pozitivno. I stalno ih teramo da
da nešto novo vide. Danas internet je čudo, pa tako da imaju šanse i da nauči i da vide. Direktorka PPT Namenske Anđelka Atanasković kazala je na sajmu da očekuje veliko interesovanje za proizvode koje Namenska predstavlja, a imajući u vidu da je i na prethodnom sajmu u Abu Dhabiju štand bio veoma posećen. Naš proizvodni program čine minobacači, ručni bacači različitih vrsta i mi već imamo ugovore sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, koji će obeležiti ovu i narednu godinu, a ovde očekujem i još neke povoljnije i bolje ugovore. Poslednji ugovor nam je bio u vrednosti od 15 miliona dolara, a svaki naredni ugovor zavisi od količine proizvoda koji se ugovore, izjavila je direktorka Anđelka Atanasković. Osvrnuvši se na interesovanje koje su tokom Međunarodnog sajma na oružanje i vojne opreme IDEX 2019 pokazali posetioci obilazeći štand srpske odbrambene industrije, ona je istakla da su svi izloženi proizvodi ovde naišli na interesovanje, dodajući da iskustvo sa prethodnih sajmova potvrđuje da se očekuje značajniji broj poseta zainteresovanih kupaca. Vojska koja se oprema najnaprednijim sistemima naoružanja, veliko interesovanje je pokazala za besposadnu naoružanu platformu Mali Miloš, koja je uspešno ispitana u teškim terenskim uslovima u Emiratima. Ovaj sistem je razvio Vojno-tehnički institut, a proizvodi ga upravo PPT Namenska. Inače, svi koji su značajni u odbrambenoj industriji sveta, pogotovo iz oblasti kopnene vojske, nalaze se na sajmu u Abu Dhabiju i imaju prilike da vide šta to Srbija ima da ponudi, kazuje ministar odbrane Aleksandar Vulin, navodeći da je na sajmu Jugoimport SDPR koji okuplja čitavu odbrambenu industriju Srbije i koji je često predstavlja u svetu. To da je vaš rad transparentan govori i vaša promocija na domaćim i inostranim sajmovima vojnog naoružanja i opreme. Pa da, mi smo... Na kojima ste se uspešno predstavili. Obavezno, uglavnom na stranim sajmovima nastupamo zajedno sa SDPR-om. Sve vojne fabrike, znači, idu pod kapom SDPR-a. Jer ipak je to državna firma koja nas predstavlja, tako da uvek gledamo da se uspešno predstavimo i da se prikažemo i ti kontakti su stvarno veoma bitni. Od mnogih tih kontakta se kasnije stvore susreti i poslovi. Na domaćem tržištu to je naš partner u Beogradu i isto takođe je vrlo posećeni, uvek smo dobro, što kažu, zastupljeni, a ove dve godine zadnje sam gledala da stvarno pošaljem i ove mlade inženjere da jednostavno vide šta se sve radi u svetu, šta sve ima novo, da jednostavno dobiju neku ideju i da ih malo motivišemo da daju sve od sebe, da nešto i oni doprinesu o našem proizvodnom programu. Evo, bliži se kraj ove poslovne godine. Kako ste vi zadovoljni radom PPT Namenska i kako ocenjujete ovu 2019. godinu poslovno? Pa znate kako, u suštini sam zadovoljna, mada može uvek mnogo i više. Ja tu uvek kažem, naši ljudi još uvek ne shvataju da samo radom i to stvarno dobrim radom može da se napreduje i da se više doprinese. Ja bih želela da mi sledeću godinu bar za 20-30% više damo svi od sebe, počevi od mene i od svojih saradnika i radnika, i automatski rezultati će biti još i bolji, pa se onda može računati i na povećanje plata još više, tako da sve to ide zajedno. Sve to je u lancu povezano, kako ko se odnosi prema svom radnom mestu, svom poslu i prema svojoj fabrici, tako može i da očekuje napredak. Eto, upravo ste rekli da bez ciljeva nema ni napretka u poslu, tako da je izvesno da će PPT Namenska u Trsteniku nastaviti sa daljim razvojem. Ja ne sumnjam, znači na tome i radim i stvarno imam žarku želju da sutradan kad odam u penziju da ovde prođem, što kažu, uzdignute glave i da budem sretna da sam ostavila firmu koja će raditi i zapošljavati našu decu i unučiće na kraju krajeva
i da Namenska, koja je izdržala sve ove godine i sve ove krize koje su iza nje, da će moći dalje sigurno uspešno da radi. Da se osvrnem na ovu situaciju koja se trenutno dešava u Srbiji sa vojnim industrijama, da je to vrlo negativan kontekst za sve vojne industrije i nije dobro. Znači, prvo, Namenska ima 700 porodice iza sebe, plus ono što sam rekla i dobavljače i svega koji zavise, i koliko dece zavisi sutradan da se zapošljava. Svaka negativna afera, ili kako god da je nazovemo, po medijima, negativno utiče na poslovanje svih naših firmi. A Srbija pokušava stvarno da se izbori sa svim tim nedaćama i nije dobro povlačiti po medijima takve stvari. Jednostavno, imaju službe koje to sve treba da rade i ne treba medijski praviti toliku pompu oko firme, jer mi svi zavisimo od tih kupaca, a sve se to čuje i ovde i van, znači nije pozitivno za naše poslovanje. Tako da jednostavno smatram da i vi kao mediji trebate to imati u vidu i da malo, što kažu, se spusti lopta i da se vodi računa da Srbija ima, vojna industrija upošljava preko 12.000 i više, možda, ne mogu tačno da znam koliko ima radnika svaka vojna fabrika, ali 20-ak ima sigurno, ako saberemo. To je stvarno mnogo porodica za ovu zemlju i mnogo neprijatne situacije i negativnih posledica. Šta biste poželeli sebi, šta Namenskoj i vašim radnicima za ovu novu 2020. godinu? Pa pravo da vam kažem, prvo zdravlje svima, što je najbitnije, jer stvarno kad je čovjek zdrav, onda je i sretan i zadovoljan. Normalno da su i ukućani i svoje porodice, da su zdrave i da su svi na okupu. Ja mojim radnicima želim da samo da malo više svesti praktično i odnos prema firmi pojačaju, da imamo još bolji napredak, da imamo još bolje plate i da što više dece uposlimo iz našeg kraja. Najveća smotra ovog tipa u Srbiji i jugoistočnoj Evropi, Partner 2019, međunarodni sajam naoružanja i vojne opreme, održan je na Beogradskom sajmu od 25. do 28. juna. Pokrovitelj manifestacije je Ministarstvo odbrane Republike Srbije. Cilj manifestacije je predstavljanje naoružanja i vojne opreme sa svih strana sveta, složenih artiljerijskih i raketnih sistema, savremenog streljačkog naoružanja i municije, borbenih oklopnih vozila, elektronske opreme, lakih aviona, novih radara, raznih trenažera, zaštitne balističke opreme, borbenih patrolnih čamaca. We'll be right back.
Sajam je i nova prilika za predstavljanje, uspostavljanje novih i obnavljanje postojećih kontakata i saradnje i novo pozicioniranje na značajnom, vrednom i dinamičnom tržištu jugoistočne Evrope. Međunarodni sajam naoružanja i vojne opreme posećuju brojne visoke delegacije iz celog sveta, kao i predstavnici NATO-a, Evropske odbrambene agencije i ostalih međunarodnih vojno-bezbednostnih organizacija. Sajem je otvorio ministar odbrane Republike Srbije Aleksandar Vulin. Poštovani predsjedniče Republike Srbije, vrhovni komandante Vojske Srbije, poštovani srpski člane predsjedništva, gospodo ministri, poštovani načelniče generalštaba, gospodo generali, oficiri, vaše ekscelencije, dragi gosti, pred vama se nalazi izložba odbrambene industrije Srbije, odbrambene industrije koja kao svoj prvi i glavni zadatak ima razvoj, ima ekonomiju, ali više od svega ima dužnost da opremi, naoruža i pripremi vojsku Srbije za ono što je njen zadatak, za odbranu slobode. U ime 13.000 zaposlenih radnika u odbrambenoj industriji Srbije hoću da se zahvalim predsjedniku Republike zato što je čvrsto verovao da odbrambena industrija Srbije ima budućnost i zato što smo prošle godine, zahvaljujući njegovom poverenju i iskrenom naporu, izvezli preko 500 miliona dolara raznih proizvoda u odnosu na 2011. godinu kada smo to radili u tri puta manjem obimu. Hoću da mu se zahvalim što je verovao u svoju industriju i što veruje u svoju zemlju i svoju vojsku. Vojska Srbije je ponosna što može da sarađuje sa odbranom industrijom Srbije i pred vas iznosi ono najbolje što smo uradili, daje sredstva, opremu, pamet naših ljudi. Malo je naroda koji kao srpski znaju šta znači sloboda i malo je naroda koji kao srpski su za slobodu spremni da urade baš sve. I baš zato znamo da nema slobode bez moderne, snažne, uspešne, opremljene armije. Svaki narod koji ceni i voli slobodu zna da treba da ceni i voli svoju vojsku. Pred vama su naši rezultati, pred vama je naš trud, naša pamet i mi vam je nudimo u nadi da ćete imati nešto da naučite i od nas, baš kao što mi učimo od svih vas, naših dragih gostiju iz sveta. Dajemo vam naše znanje, naše oružje, našu municiju, ali ono što nas je učinilo velikim, ne možemo da vam damo. Ljude koji čine odbrambenu industriju Srbije, ljude koji čine našu vojsku, za to ipak morate da se rodite među Srbima. Otvaranju sajma prisustvovali su i predsednik Srbije Aleksandar Vučić,
ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević, predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je obišao sajam. On je prisustvovao i potpisivanju ugovora o servisnom centru između vazduhoplovnog zavoda Moma Stanojlović i Airbusa, kao i svečanom otkrivanju helikoptera H-145M. Direktor Airbusa Bruno Evan uručio je ključ Aleksandru Vučiću, a on ga je predao načelniku generalštaba Vojske Srbije Milanu Mojsiloviću. Hvala što je prvi helikopter stigao na vreme. Mi imamo još, ukupno imamo 9, dakle, ovakvih lepotana Airbusovih H-145M. Neki su naoružani, neki nisu, 5 je za vojsku, 4 je za policiju. Naručili smo još 3 Super Pume. To su najbolji i najskuplji helikopteri koje smo mogli da naručimo, dakle 12 samo od Airbusa i naručivaćemo još. Mi smo uspostavili dobru saradnju, za nas je izuzetno značajno uključivanje Mome Stanojlovića, dakle i rad sa gazelama i njihovi sertifikati, i to će da jača našu dubinsku strukturu, mogućnost za popravljanje, za rekonstrukcije i renoviranje naših helikoptera. I mi ćemo ove godine dobiti više helikoptera nego što smo ih imali u naoružanju Vojske Srbije i policije Srbije u celom prethodnom periodu, u prethodnim decenijama. Onda vam je jasno koliko je Srbija napredovala, pre svega u finansijskom smislu, koliko sebe može da opremi za vanredne situacije neuporedivo bolje u budućnosti i koliko može da postigne bolje uslove za očuvanje svog integriteta i odbranu svoje zemlje. U svakom slučaju, mi smo veoma zahvalni vama na odličnoj saradnji i nadamo se još bolje saradnje u budućnosti. Da vi ne kasnite, a mi plaćamo na vreme. Ovo nas je koštalo, a vidite, mi smo poznati po tome. Moj drug, novinar jedan, mi smo nekad sa različitih tribina gledali utakmice, pa mi se smeje danas, zato što on ne razume da Srbija ima ugled u svetu zato što plaća svoje obaveze bez dana kašnjenja. To je ogromna razlika u odnosu na sve ono što smo imali ranije. Ranije s nama niko nije ni hteo da radi, jer zna da nemamo cvonjka u džepu, a sa druge strane i kad bismo nešto imali, nikad ne bismo platili na vreme. Mi danas ni dana ne kasnimo. 105 miliona, 105 miliona za H-145M, 9 komada. Dakle, sa različitom opremom, različito naoružani i tako dalje. Država Srbija plaća bez dana zakašnjenja. Mi se time ponosimo. Ja to od vas, kao što vidite, ne krijem. Mi se ponosimo, nikome ne dugujemo ništa. Vraćamo, plaćamo sve svoje obaveze, ponašamo se kao odgovorna država i imaće gospodin Evan sa nama još dosta posla na zadovoljstvo radnika Airbusa, na zadovoljstvo rukovodstva Airbusa, a i mi ćemo sa njima da imamo još posla na naše zadovoljstvo. I pogledajte ovu lepoticu, voleo bih da svi građani Srbije to mogu da vide, oni su to zaradili, ovo će da im pomaže i u poplavama i u prevozu naših ljudi kada su potrebni vatrogasci, kada je potrebno da gasimo požare, kada je potrebno bilo šta da radimo, da prevozimo ljude, prenosimo robu i sve drugo. Za sve to će ovaj helikopter da služi i ovo su građani Srbije zaslužili. Ponosan sam na našu zemlju što je
za kratko, relativno kratko vreme uspela da izađe iz duboke krize i da danas bude pouzdan partner svim najboljim i najmoćnijim i najvažnijim svetskim kompanijama kao što je Airbus. Još jednom vama hvala, gospodin Evan. Dobrodošli u Srbiju, ovde se osjećajte kao kod svoje kuće i čekajte od nas nove narudžbine. Mi ćemo uskoro. Moramo da proverimo stanje javnog duga, čim vidimo da je sve pod kontrolom, mi dolazimo nove stvari da naručujemo. Na izložbenom prostoru od 26.000 kvadratnih metara nastupilo je 128 izlagača, 96 iz Srbije i 32 iz inostranstva. Veliko je zadovoljstvo i ponosan sam zato što danas postoji šest kompanija iz Rasinskog okruga koje se predstavljaju na sajmu naoružanja i opreme. Gde smo bili nekada, a gde smo danas, vidi se na sajmu. Ogroman broj naših novih proizvoda, tehnološki za 21. vek, potpuno spremnih i za svetsko tržište. Veliki broj delegacija iz inostranstva, veliki broj prisutnih ambasadora i privrednika iz zemalja iz čitavog sveta moći će da vide sve ono što se predstavlja kao dostignuće namenske industrije Republike Srbije, a za nas izuzetno bitno i Rasinskog okruga. 14. oktobar trajal namenska TMO Brami FAM, kompanije za ponos Rasinskog okruga, kompanije koje vuku napred, kompanije koje je naš Bata Gašić osposobio kao ministar odbrane da danas mogu da se predstavljaju na ovakvom sajmu. Značaj je ogroman za budžet, za povećeni broj radnih mesta, za mlade ljude. U razgovoru sa svim našim kompanijama shvatio sam da je potreban kadar mladih, stručnih ljudi i ovo je poziv za sve mlade ljude da se jave 14. oktobru, da se jave namenskoj svim fabrikama, da u budućem periodu zanovimo sa kadrom i da tehnološki napredujemo i da budemo najbolji. Evo, prvi korak koji ćemo već načiniti je saradnje i unapređenje vojne industrije u Republici Srpskoj i komora će napraviti kontakt koji je potreban za naše kompanije na njihov zahtev da već u najskorije vreme krenemo u tu vrstu saradnje. Ona je za nas bitna, ona je bitna i za naš nacionalni interes, za održanje
Tako da to je prvi korak koji već planiramo da načinimo i za koji smo se već pripremili. Kad su u pitanju ostala tržišta, slična je priča i komora ima odlične odnose sa velikim brojem zemalja iz Evrope preko svojih saradnika i svakako će učiniti sve da se naše kompanije u najskorije vreme i na takvim tržištima oprobaju, da pokažu svoje proizvode, a ono što smo danas ovde videli, praktično shvatamo da je to tehnološki napredak i za Evropu i za svet i siguran sam da će u budućem periodu biti i novih poslova i novih para za našu namjensku industriju. Ove godine, na 9. Međunarodnom sajmu naoružanja i vojne opreme, uspešno se predstavila i PPT Namenska iz Trstenika sa partnerom PPT TMO i izložila svoj proizvodni program za koji je vladalo veliko interesovanje. Došli na štand PPT Namenske Trstenik. Mi od samog početka učestvujemo na Međunarodnom sajmu u Beogradu koji se održava već duži niz godina. Prisutni smo sa svojim vojnim programom koji izlažemo na ovom sajmu. Osim vojnog programa mi imamo dosta i civilnog programa koji se nalazi na paleti proizvoda koji mi inače proizvodimo. Trenutno smo doneli samo deo toga što mi u našoj firmi radimo. Ove godine smo uspeli da razvijemo dva nova podzemna bacača koji su takođe izloženi na ovom sajmu i novi tip vazdušne puške 4,5 kalibar. To su noviteti normalno i Miloš koji je razvijen, to je samohodno vozilo već popularno
Na ovom sajmu najviše interesovanja je privukao Miloš, međutim tu su prisutni i naši interesovanje za naše proizvode koji su u stalnom proizvodnom programu, a to su minobacači svih kalibara, tu su i raketni bacači koji takođe imaju interesovanje za njihovu proizvodnju i za kupovinu naših proizvoda. Iz prethodnih sajmova mi smo izvukli veliku pouku jer smo na ovakvim skupovima uspeli da privučemo veliku pažnju i da steknemo veliki broj poslovnih partnera koji su našoj kompaniji dali veliki značaj na našem uspehu. Ove godine očekujemo takođe da ćemo da zadržimo stare poslovne saradnike, a i da steknemo nove koji će našoj kompaniji dati jednu veću lestvicu u poslovnom svetu. Mi smo nosioc bazičnih tehnologija u okviru odbrambene industrije Srbije i ovo nam je drugi izlazak na sajam partner i u okviru koga mi predstavljamo usluge za proizvode iz odbrambene industrije Srbije. Radimo za sve firme iz tog domena odbrambene industrije, radimo i sa civilnim sektorom i u tom delu naše preduzeće se bavi uslugama iz oblasti termičke oblade, galvanske zaštite i zaštite bojama i lakovima. Povezali smo se praktično sa svim preduzećima i ovim što su zvanično u odbrambenoj industriji, a i sa mnogim drugim firmama, manjim i većim, privatnim i ostalim iz Republike Srbije koje se bave uslugama i rade za ovu oblast. Ima noviteta, mi smo isto zajedno sa našim partnerima iz Namenske i iz Trstenika radili na nekim novim proizvodima, tako vidjet ćemo interesovanje tokom sajma, mislim da će da bude pozitivnih efekata. We'll be right back.